I pozdrav ljudi, evo nas sa Kifulom i danas ćemo igrati Minecraft Skywars. Igramo na Sarmacraft ljudi i ajmo da ih deremo. I ljudi, ovo je prva mapa, odigrat ćemo 3-4 runde. Sve ćemo da vidimo kako radimo posao. I što izađe jebote. Što ulazite? 2. I ovaj sad će doći. Nije ušao, znači ljudi, da sad nam je dobro. Hrana mi treba obavezno. Sword, iron, može i ljudi za sad nam ima ništa. Ajmo da se trpamo od onog lika. Ne. Mrtav ljudi. Za koliko da nas ubije. Ali mi smo profesionalni. Jebao. Znači ljudi, pojedemo Gepol i ajmo na centar. Odmah ljudi na centar. Znači možemo protiv 10 likova, ne može nam ništa. I ajmo, šta je bilo? Znači sad si pod mojom kontrolom. Imamo to, ljudi. Fuck. Gdje si poleteo, macane moj? Ispalili smo lika ljudi i koliko nas je. I dvojica nas je još. I ljudi, pobjedili smo. Prva runda, prva pobjeda. Idemo na rundu broj 2. Idemo na rundu ljudi broj 2. Pobjeda. Možda pobjedimo i ovu, možda bude moguće pobjedimo 4 za redom ili 3 za redom. Zavisi ljudi. Sve zavisi. Znači, želim ja što više podrške na mom kanalu ljudi. Ne želim da budem kao neki youtuberi što nemaju podrške. Ja i drug se takmičimo, moj drug napreduje mnogo, a ja ne napredujem uopšte. Šta će se? Ja sa 5 subova se ne mičem. Moramo brzo, oni me vide. Ja malo na glup način. Hop. Uspjeli smo. Ender Pearl. Znači, onaj lik onda nije. No, kao onda nek se pofajte prvo oni. Sad mi ulećemo. Mrščke jedne. Pusti mene. I nestale su stvari ljudi. Ljudi, malo nam je ostalo srca, pa nek se ovdje ko hoće štrcat. Čim bude nam dobro, bit ćemo. Nošem jabuku. I u njega ovako. I ljudi, mrtvi smo. Treći smo bili i to je dobro za nas. Treći smo, šta fali? Isto ona mapa, ja mislim da možemo da pobedimo još 2 runde, ali šta bude. Ništa, ja ne presuđujem. Sada smo zakon, ljudi, ne možemo više niko ništa, imamo Gepol. Ne! Umro je. Pokupio sam neke njegove stvari što ja imam. Aj pojedemo Gepol i
I ajmo random. Znači samo zbacivanje mi može. Ne možeš mi ništa. Ne! Ovaj ćemo ubiti. Ljudi, neverovatno odigrano. Znači još 4 nas je. Mi smo išli random. I ostali bez enderpearla. Znači ubili smo dosta likova. Išli smo naivno sa gepom. Ali šta se radi? Ajmo mi ne mogu. Ko strelamo ne. Znači 4 nas je za sada još. Kako se zna. I još jedan gep ljudi. Aj pojedemo. Čekajte. Pojedemo. I bacaj. Ima neki problema, majstore. Meni više ne možeš ni ti ni nik ništa. Ne, neko me odbacio. Ljudi, drugi smo bili. I ajmo još jednu partiju. Znači, ekstra odigrano. Znači, ako sad budemo četvrti, bit će onaj 1, 2, 3, 4. Da, ljudi, ja nešto pokušavam oko YouTubers live, nešto namestim, pošto ja kad uđem u shop, meni neće. Pa želim da znam šta je to, pa pokušavam da ga namestim i čim namestim to, krećemo sa tom igricom. Znači, ja znam da je to cool igrica za popularne. Znači, ljudi, to je jedna od najboljih igrica na svijetu. I ajmo lika da kilamo. Znači, mi znamo da je, tamo je. To je bila naša tišina. Ljudi, kako smo se prišunjali za malo da nas kila. Ali mi smo profi. Ajmo ljudi u centru ovako. Pojedemo jedan gepal. Znate ko će naš tamac, niko nam ne može ništa. Ljudi, fuck! Odigrat ćemo još jednu rundu, dok ne povedimo. Šalim se, odigrat ćemo još... ne, četvrti smo ljudi, četvrti smo. Ljudi, ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Znači, uzeli smo sva 4 mjesta. Ljudi, ostavite like, share, subscribe i rapapapapa. I poz!